Koliko health ostalo ovom? 13.000 nama. 1500, okej, to nije dobro. Pomoć! Pomoć! Gde ste ljudi, dobrodošli u još jedan prelep video Ark Survival Evolved. Pogledajte vi samo šta sam ja našao. 162. level Tilakoleo. I to R Tilakoleo. Mi ćemo to danas ljudi da tameujemo. Toliko sam srećan bio kad sam video 162. level iz Nevera. Ovo sam jer danas ceo dan tražim nekog Tilakoleo za tameovanje. Jer sam hteo u videu da stameujem jednog Tilakoleo, R Tilakoleo. Jer sam bio obećao u nekim od prethodnih epizoda i konačno sam našao jednog. Pozdrav ide ovim tu ljudima na ekranu, ako i vi želite pozdrav, lepo napišite u komentarima i dobijate ga u sledećem videu. E sad ljudi, jedan fun fact, uspio sam ponovo da tameujem kveca, ne znam koliko je vas bilo na lajvu, ali uglavnom bio sam tamo rekao da sam izgubio 8 sati progresa i to se tako desilo što sam izgubio save file, znači nesto mi je svet jednostavno, ja ušao u gen 2, piše D1 i onda sam morao da grabim tamo neki backup ovog sveta koji je bio sačuvan posle tameovanja onog prvog shadowmina, tako da izgubio sam sve one shadowminove koje sam bio tameo na live-u, još i kvecala, ali ja sam kvecala tameovao sad, imamo ga, tu je, jedno trebam sad bazu da napravim na njemu opet. I problem sa shadowminovima sam također rešio, a to je da sam tameovao 3 nova, od tih 2 su perfect pair, znači muški koji ima 470 mil damage-a, i ženski koji ima 9200 health-a. Znači to će biti savršeno za mutacije. Krenut ćemo verovatno uskoro da pravimo, da bridujemo te shadow mainove. Ništa ljudi, da ne odugovlačim, ajmo mi lepo da tameujemo ovog Tilakoleo. Samo ja sad ne znam gde on bio otvrčao dok sam ja ovdje sad sve ovo ispričao, brat, ono otišao na drugi kraj mape. Sad trebamo da ga nađemo, brate. Ovdje među ovim životiljkama nije. Ja mi reći samo da je pao, samo mi je što fali da je pao ovdje negdje doli, onda trebam da ga jurim tamo. Brate! Jel me jebeš? Ne mogu da verujem. Oh my god. Ladno mamu ti ubili Tilakoleo. Pa super. Pa super. Pa super. Pa nema problema. Ma kaki. Naći ja novog. Nema problema. Znači ovakve sreće samo ja mogu da budem ljudi. Jebeno mi umro Tilakoleo od glupih mamuta. Vidio, ne mogu ni da otvorim ovaj supply crate. Jebem ti mater. To zbog ovo kamena ovdje dole. Nadam se da jeste. Inače ima tamo jedan Tilakoleo 114. level, tako da BLMK jebe mi se baš, ima njega da tameujemo. Uuuu, ej, uuuu, okej, ovo je lepo. Brate, ovo je prelepo zapravo. Okej, ne ljutim se na igricu. Okej, oprošteno ti igrice, ovo je stvarno prelepo. Ovo ćemo ljudi da iskoristimo kad budemo tameovali gigu na ovoj mapi, a naravno to će se dogoditi. Jer sam rekao da hoće. Znači taj Tilakoleo 114. level se nalazi, ja mislim, tamo negdje na ćošku mape, ali možemo ovdje usput da pogledamo da li ima nečega. I ne znam da li se primeti ljudi, ali prehlađen sam. Možda se primeti po glasu, možda ne. Ali prehlada neće stati meni na put, jer ja moram da izbacim video za moje fanove. Da vidimo šta kaže, šta kaže, gde se nalazi ovaj 114. level i šta ovo opet leti, druže. Opet su nešto ubili i samo leti tekstura po mapi. Eto koliko Ark optimizovane igrice, ljudi. Obavezno je kupite, znači dobar štos, pohvala. E sad, Tilakoleo se ovdje nalazi negdje. Sjećam se ovdje bilo 4 ovih reksova na jednom mestu. Inače ovdje u blizini ima i 2 alfa reksa. Jedan pored drugog, tako da ima i protiv njih da se borimo, ali to ćemo vidjeti sa čim ćemo. Da li ćemo sa Giganotosaurusom kojeg budemo tameovali ili sa Carcharodontosaurusem. Pošto ćemo njega tameovati. Evo ga, 114. level. Jeste da je 114. level, ali mene boli kurac. Ja sam se toliko pomučio danas da bi ja tameovao jednog Tilakoleo, da bi mi na kraju jebeni mamuti ubili onog 162. levela. I to za 2 minute dok se ja ispričam. Znači nije fair.
Nije fair od strane igrice, majke mi. E sad, mi bismo trebali ovog, čekaj, dovućemo ga ovako do ove litice ovde. Pa ćemo postaviti one spike wallove. Ne bi trebalo ništa da mu priđe, ali tako, tako je. Vidi, ladno, ne mogu da postim previše daleko. Ništa, ide ovde jedan. Out of placement range, čekaj, dođite vam unutra. Ajde unutra, come to here. Ajde, come to here, ne, pa ne da mi napadaš. Pa nije ti to mama kupila pa da možda uništavaš. Ej, dečko, pa polako, lako. Čekaj, to. Sad je trap unljuditi lako, leo. Mada imamo i dva raptora onako radi reda u trapu, ali naravno to mora da se... Vidio ovo. Pa samo mi probajte uništiti. Jebe mi ovama mater. Evo ti ga. Jo, nisam ga pogodio. Dobro, dobro. Šta? Nije bio pogodak. Ali ovog zato hoću. Good night, sleep my friend. Laku noć, to bi se reklo. Brate, čekaj, sad ćemo i ovog da pogodimo. Jeste vidjeli to? Lik je tačno te sekunde dođao kad sam ja pukao. Pa ovo samo u arku. Only in ark, ljudi. Only in Ohio. Ne. Only in ark. Yes, bro. Evo i tebi jedan. Sad ćemo i ove ostale raptore i škorpije, druže. Zašto ima volko raptora? Eto moj aim, druže, džabe što ja igram Valorant kad mi ne pomaže da popravim svoj aim. Gle, ovo. Pa dobro, ništa, morat ću odavde da dođem. Pošto ovde ova tekstura, ljudi, zajebava. Ne mogu da pogodim zbog teksture. To je zbog hitboxa ovog djavola spike wallova. I onu škorpiju ćemo ubiti, naravno, kad bi ja pogodio. Koliko health imaš? Dobro, ovo je one tap. Two taps. Znaš šta? Sad ću da ga dovršim sa crossbowom, znači ne zanima me. Ti si... tebi treba ovo. Ti si prevelik level za crossbow. Može jedan ovaj, ili zapravo pa ako glavu pogodim, naravno nisam pogodio, to bi bilo one tap. Pošto ne znam zbog čega raptori primaju triple damage kad ih pogodite sa ovim riflom u glavu. Možda i sa crossbowom, ko će ga znati. Ništa, ajmo mi sad, šta se to čulo od druže, aha, dimorfodon. Mogu ja njega da onesvistim s ovim. Aj čekaj, prvo ćemo onesvistiti jednog dimorfodona jer nam se može. Evo ti ga, to je to pogodak. Tu bi trebalo da ga onesvesti i jep, onesvestio se, najs. Imat ćemo temu onog jednog dimorfodona, pa respekt, respektujemo mi to. Evo ti, jedi ovaj row, Qton, Newton, ne znam ni ja. Inače, ako se pitate s čim ću ja ovog, ali verovatno se ne pitate, ali uglavnom, s čim ćemo mi ovog da pripitojimo? Nećemo kibl, kibl je najbolje, ali kibla nemamo. Kibla nemamo, znači. Drugo najbolje jeste ovaj kukovani... Lamp chop. Tako jer ja s tim ćemo da ga temimo. Mada to ne daje max levela, daje jedno. Koliko levela daje? Ako bismo max level ti lako leva temovali, to bi trebalo da bude 269 level sa kiblovima. A ovako sa raw mutanom, to jest kukovanim mutanom, bi bilo 259. Znači 10 levela manje bismo dobili. A i dobit ćemo 10 levela manje jer ne koristimo kibl. JBG. Ovaj rifle je toliko OP da u 6, brate, metkića ja ovog onesvestim. Evo ga, koji je to bio, 5, 6, ne znam ja. I evo ti ga još jedan i on bi trebao da se onesvesti, da, to je to. E sad ćemo da vam, sad ću da vam pokažem samo koliko ima damage-a ovaj rifle. Brate, 375.4, znači to sam bio dobio na live-u iz ovih dropova. Ovi dropovi, ljudi, na Gen 2, pa to su vam naj-OP dropovi što postoji u igrici. Znači, nema jačih od ovih. Čekaj, ovom, pa tebi nije bilo dovoljno na jedno meso. Jebim ja tebi sunce. Evo, treba još jedno, valjda, a? Hoće se temati, evo ga! Imamo temu onog dimorfodona, respektujemo. Dajte vi njemu, ljudi, lepo ime u komentarima. Pa jebote, pa ti imaš neke lepe šare. Pa ti si baš nešto cute. Čekajte, jao, sad mi je udaljena ovako ova kamera, ne mogu da vidim sebe. Samo da stanem ovako redovno. Pa vidimo što sam cute s ovim na sebi. Jel to beše dimorfodon može onako da glajduje ili je to onaj Archaeopteryx? Ne sjećam se ni ja. Inače, ovom tilakoleu će trebati jako puno da se pripita mi, čak i s ovim mutojna. Fora, dobit ćemo nekih 6% od jednog mesa. Sad ćemo da vidimo baš. Stvarno me zanima koliko ćemo dobiti od jednog mesa. A za to vreme, ja imam svog Shadow Mana da healujem. Ima s njim lepo da se borimo tamo protiv jednog Alpha Raptora. Video sam ga krajičkom oka, sam ga ugledao. Joj, dobar. Ali, trebat će nam mutojna za... Ne mutojna. Običnog mesa će nam trebati za healovanje ovog. A sad, ja bih da kupim meso, ali ne bih jer ne želim da trošim bez veze heksagone, nije kao da imam nešto puno.
imam samo 10.000, brate voj. Tako da, verovatno ima samo ovako da isformujemo, ali druže, ali sam ja težak, zbog čega? Aha, ni ne čudim se. Metal irrigation pipe intake, pa samo mi jedan treba. Ostalo mi ne treba. Inače, odlučio sam, ljudi, da ćemo ovaj irrigation sistem, znači navodnjavanje, brate, za bazu, za onaj cooking pot i ostala sranja, ima da napravimo uz pomoć metalnih ovih pipe-ova, a ne sa stone pipe-ovima, jer stone pipe-ove, druže, dođe terizino i van tepuje, ono. Bilo koji dinosaurus može, ono, unisit stone pipe-ove, tako da, ima da koristimo metalne, zato što, em što smo buržuji, imamo dosta resursa, a em što je estetično i ovaj, em što mi se može. Eto, pozdrav, brate. Evo, aj, čekaj sad da vidimo koliko ovaj ti lakoleo dobio na sebi. Na tamingu od jednog mesa. Jebem ti ja sunce. Kaže 15. Pa dobra, ajde, moglo bi gore da bude. Koliko je to onda? 100 podijeljeno na 15, ljudi, matematika. Uključite ovaj, možda mi vijuge. Koliko je to? 15 plus 15 to je 30. Znači to je 2. I onda 30 ima u 100 3 puta. Znači 3 puta 2. To je 6 puta 15. 6 puta 15, 60. 90, znači 7 mesa, eto ga, 7 mesa će nam trebati još ljudi, da bi se pripitao mi ovaj majmun. E, pa čekaj, ja nisam ni skonto ovdje imao ovih mesa, mesova ima, brate, sad ću ja to sve da harvestujem. E, sad mogu ovoga da healujem bez problema, gle sad. Evo ga ljudi, Shadow Man je healovan koliko toliko, znači imao sam samo toliko mesa za 4000 healta, ali to bi trebalo sasvim dovoljno da bude za ovog Alpha Raptora, ali sad kad se setim, zašto mi da se borimo sa Shadow Manom protiv Alpha Raptora kad možemo sad ovog Tilakoleo da iskoristimo tam za neki challenge, pošto znamo da je ovaj Shadow Man sposoban da ubije čak i Alpha Rexa, tako da za challenge bolje bi mi bilo da probam da ubijem Alpha Raptora sa Tilakoleom. Još plus zbog toga što ovaj Tilakoleo nije ni max level, brate. Neće ni biti blizu max levela, fali će mu druže nekih 80-ak levela, što uopšte nije malo. E, pa samo si mi još ti falio, jebote, dobro, pa sam tačno pred napad ovog Rexa, jebote, vratio od bivanja AFK-a, vrate. Znači, sad bi mi ti Tilakoleo bio mrtav. Bio bi mi mrtav, brale moj, i on i ja. I on i ja, ali zato ćemo mi sad lepo da dokažemo da smo Wurf, Wurf smo, pa respektujemo mi, brate. Aj, sad ćemo mi tebe da prebijemo, brate Rex, ne brini se ti, saš ti da budeš među onim dole ljudima, tako je, saš ti da ideš pod ovaj, 2 metra ispod zemlje ideš, to je to, pohvaljujemo, evo ga, i fora mogli bismo ga dovršiti sa crossbom, ali neću ima ovako, to je to, eto, mrtav, i šta sad postigo, ništa, a onom procujebcu koliko fali da se temuje, ujebote, još jedna. Još jedna ova mutanka će i bude temovan. Koliko to još ovih 40 fuda da opadne, a? Da, toliko. Ajmo, ajmo, evo ga, pripitavnio se naš sopstveni Tilakoleo. Sad ćemo lepo da demolišamo ova govna. Pošto ne možemo da ih pick-upujemo jer su izdamidžovana. Evo ga, to je to. I sad, ja tebi sedlo da stavim, ja ne vidim ni gde si skoro od ovih žbunova, jebote. Da pobacamo samo ova sranja, evo ga ljudi, Tilakoleo, dobar stari Tilakoleo, dobar štos, a dobar, pohvala, čekaj da ga antrekujemo, uj sine, joj kad setim onog Lorda Lazarusa sa Valguera, ili je to bilo Silenda, nemam pojma, ni sam se ne sjećam, ali što su lepi ovi R Tilakoleo, ljudi, samo pogledajte vidite šare, pogledajte vidite šare, ovo izgleda kao onaj mrki medved, ne mrki medved, joj, izgleda na onog medveda, kako se zove? Imaćete ovdje sliku tog medveda na kog mislim. Jebote, pa možemo mu to ime dati. Ako se budem setio kako se zove. Ništa, ako imate možda neki bolji predlog od toga, napišite lepo u komentarima i će razmislim. Pa ćemo da mu u sljedećem videu, ljudi. U ovom Tilakoleu. E sad da vidimo, aha, eno ga, tamo je. Tamo je Alpha Raptor, ljudi. Vreme da mu dokažemo da smo Wurf, tako je. Aj samo mi njega lijepo da prebijemo, nećemo tu nešto puno da pričamo. Sad ćemo da vidimo samo koji level, ništa od toga. Oj, pa naravno 168 level, pa naravno da mora biti neki veliki. Pa naravno, pa zašto ne? Malo 168 level, ma, šta je to? Gledaj druži, ja sam već mrtav skorom. Ja sam ti već mrtav skorom. Ma napadni me škorba, ma to, nek me napadni majmun. Ne majmun, samo proletao ispod mene, ma to je to.
Koliko je health ostalo ovom? 13.000 nama. 1500, okej, okay, to nije dobro. Ah! Pomoć! Pomoć! Ja ću da umrem bez debancije. Ja ću bez debancije da umrem. Fuck, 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 fuck. Brzo, brzo. Jebote, šta sve ima ovde? Oh my god, dobre. Oh shit, evo ti ga umil damage-a malo. Jebote, ja skoro crko. Pa to je to, pa respektujemo je. Naravno kad mora biti neki high level Alpha Raptor, ja mislim da će biti neki 50 level ono, a ne skoro max. Ko je? 168, ma to je to. Šta je sad ovo? Ma naravno bube da dealaju 20 damage-a na ti lako level. Pa i to je respektović. To treba da se pošte, ljudi. Evo ga, evo i tebi još jedno. To je to. Još jedan u mil damage. Sad ćemo se vratimo. Sad opet imam 1500 health-a. Da vidimo sad gde se nalazi ovaj, eno ga. Tamo sam čuo i Karno nekog, joj, sad ću sa svim ovim životima da se pobijem, brat. I medvedma, super. Okej, okay, shit. 9000, okej. Okay. Ali dobro, nama pomaže bleed, nama bleed pomaže od ovog kila koleo. Joj, možda uspemo, ljudi. Oj, koliko imaš 9? Ne bi volao da sad umre u ovoj prvoj epizodi, brate. Tek što sam ga temao i već da umre. Pa to bi bilo baš onako humoristično, onako. Onako baš bi bilo... Klimaks! Na... Antiklimatično! Mrtav sam. Ja sam mrtav. Bekaj. Oh my god, mi smo ovo nekako preživeli. Mom bratu ostalo 25 health-a. Njemu 25 health-a ostalo. Juu, 46 level-a. E, totalno si zaslužio, majke mi ti kažem. Jebote, lik je preživio s 25 health-a. Još jedan udarac. Ili bilo koji drugi dinosaurus da mi je prišao, brate, triceratops. Pa i on bi me udario s tim jednim udarcem. Ja sam s jednim udarcem preživeo, brate. S jednim. Pa, mua. Ljubim te u čelo to tvoje. O, svaka ti čas, brate. Ponosan sam. To. Eto zašto, ljudi, ja volim ti lakole, a i zašto ja govorim da mi je omljena životinja. Brat je preživeo ovo. Ne najlaganije, ali ipak bio je disadvantage, pošto Alpha Raptor 20k health-a, ovaj samo 3000, i tek što sam ga temovao, nije bio ni level up on. Eto zašto je volim Tila Koleo. Mua. I Shadow Minove isto, i oni su dobri. Ali, Tila Koleo je Tila Koleo, to mora da se respektuje, ljudi. E sad, ovih 46 levela, naravno, moramo malo i health, jer ne želimo da ga izgubimo. Evo, 10.000 health-a, realno dovoljno, ostalo može u damage-a. Koliko će dilo damage-a? Nekih 500, a? Pa tako, nešto bi trebao da diluje. Ali neću sad da proverim koliko, jer ima još da crkne. Evo, 150 health-a imam. Malo su mi se vratili ovi health-i. Ništa, ljudi, ako ste živjeli u ovom videu, ostavite like, širite ga sa drugarima i onaj ko nije, neka se subscribe na kanal, a mi se vidimo u nekom od narednih videa. Pozdrav!